Priboj je prva lokalna samouprava u Srbiji koja će kompletno preći sa centralnim grejanjem na biomasu, što je jako značajno za zaštitu životne sredine. Ovaj projekat sprovodi se već 6 godina, a u toku je tender za izgradnju gradske toplane i kompletna rekonstrukcija toplovoda. Komplet centralno grijanje na biomasu, ceo taj projekt vredan koliko ceo godišnji budžet opštine. Odbornici Skupštine opština Čajetina usvojili su predloge rešenja o davanju saglasnosti na planove rada sa finansijskim planovima za 2020. Godinu Sportsko-turističkog centra Zlatibor i Turističke organizacije regija Zapadne Srbije. Mališani iz Užičkih vrtića uče pravila ponašanja u saobraćaju na pažljivkovoj smotri koju organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. U utorak će ova smotra biti održana u Užičkim školama i vrtićima. Samo napomenem da su ovde obuhvaćena deca predškolskog uzrasta prvog i drugog razreda, negde oko 2000 dece će biti u utorak 25. Znači testirano da proverimo koliko su oni spremni, koliko su edukovani da učestvuju u saobraćaju. Zbog blage zime, medvedi više nisu predskazatelji dolaska proleća, a koji izađu iz brloga na sretenje. Njih oko 60, koliko ih je na tari, šetaju planinom skoro celu zimu. Vreme je takvo kako je, očigledno su i životinje zbunjene ovim oscilacijama temperature i promjenama vremena. U utakmici 22. kola Superlige Javor Matis danas dočekuje Mladost iz Lučana. Meč počinje u 18 časova. Potvrdu boda iz Kruševca morat ćemo da potvrdimo na svom terenu, da posle dužeg vremena obradujemo naše navijače, ali kažem da će biti izuzetno teško. Sutra su zimske zadušnice, pa će biti aktivirani polasci na vanrednoj liniji Duboki potok Sarića Osoje na svakih pola sata, počev od 10 časova. Od ponedeljka će ponovo biti aktivirani i svi đački autobusi koji u javnom gradskom i prigradskom prevozu nisu saobraćali zbog raspusta.